Dobar dan, počinje emisija Rat uživo. Ja sam Jelena Radulović, a evo o kojim temama ćemo danas govoriti. Putin dao ponudu za kraj rata, postavio dva uslova koji Ukrajina mora da ispuni. Kijev izričit, ne prihvatamo, nema kompromisa. Ruska vojska oslobodila 70% teritorije grada Časov Jar. Na ostalim delovima fronta ruske snage nastavljaju sa ofanzivom i zauzimaju povoljnije položaje. Iz Berlina stiglo upozorenje Kijevu. Nemačka više nema patriota za Ukrajinu. Papa stigao na summit G7. Lideri država članica najavljuju sankcije kineskim firmama zbog pomoći Rusiji. Šta podrazumeva NATO plan za prebacivanje trupa iz SAD-a u Evropu? Kuda ide Balkanski koridor? Visoki zvaničnik Hamasa upozorio da niko ne zna koliko je talaca, od njih 116 još živo u pojasu Gaze. Američka vojska uništila dva patrolna čamca jemenskih Huta, brod bez posade i dron iznad Crvenog mora. Ovim temama sa našim gostima, dr. Luka Kastratović, general, i Dragoslav Bokan, Institut za nacionalnu strategiju. Dobar dan. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Hvala vam što ste na Informer televiziji, našoj emisiji. I u Ratu uživo. I u Ratu uživo. Emisija se zove Ratu uživo. Gledamo na početku, evo jedan predlog za mir koji je Putin baš danas izložio. Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития. Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими. Подчеркну главное. Суть нашего предложения не в каком-то временном перемирии или приостановке огня, как это, например, как этого хочет Запад, чтобы восстановить потери, перевооружить киевский режим, подготовить его к новому наступлению. Повторю, речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении. И еще раз скажу, как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация. Тем более, что с этими параметрами все в целом согласились еще в ходе стамбульских переговоров в 22 году. Там и по демилитаризации все было понятно. Все было прописано. Количество того, сего, там, танков. Обо всем договорились. Безусловно, должны быть в полной мере обеспечены и права, свободы и интересы русскоязычных граждан на Украине. Признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации. В дальнейшем все эти базовые принципиальные положения должны быть зафиксированы в виде фундаментальных международных договоренностей. Естественно, это предполагает и отмену всех западных санкций против России. Считаю, что Россия предлагает вариант, который позволит реально завершить войну на Украине. То есть мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и в целом в Европе. Da, ukratko postoje dva ključna uslova. To su da ukrajinske trupe moraju biti povučene sada sa ovih ruskih regiona i Kijev mora da izjavi da ne planira ulazak u NATO. Vrlo brzo je stigao odgovor iz Kijeva da je ovaj plan neprihvatljiv. Kako se vama čini predlog? Je li on realan u odnosu na situaciju na frontu? Od početka specijalne operacije ovaj predlog je provejavao. Putin je rekao na početku još da on nema nameru da okupira Rusiju, da ovu Ukrajinu, nego da oslobodi teritorije gdje je rusko stanovništvo. A treba pomenuti da od 14. do 22. godine kijevski režim je provodio teror protiv ruskog stanovništva. Ja sam pokazivao u nekim emisijama fotografije djece bez glave, bez ruku, spomenik anđelima gdje umjesto pored cvijeća su i lutke, da ne govorim koliko su spaljivali ljudi. I drugim riječima, doveden je Zelenski, unuk, njegov deda je 43. godine dobio orden Crvene zastave u borbi protiv banderinih nacista, a on provodi tu politiku. Tako da je, kako i sami Ukrajinci su rekli na početku, da je glavni neprijatelj Ukrajine Zelenski. Ovdje je suština, kako je Putin na početku rekao, da će ratovati dok oslobodi ove teritorije gdje živi rusko stanovništvo i da obezbedi da NATO ne bude prijetnja Ruskoj federaciji. Drugim riječima, sada je to ponovio. Vidjeli smo na početku, Turska se zalagala da dođe do mirnih pregovora, da se to mirnim putem riješi. Čak su i bili potpisani neke odredbe. Međutim, Zelenski je dobio nalog sa zapada da to ne potpisuje. Sada je Putin jasno i glasno rekao, ako se povuku ukrajinske snage sa ove dve oblasti, Zaporoške oblasti gdje živi rusko stanovništvo, i ako njihova skupština, odnosno Rada, proglasi da su neutralni i da ne pristupa NATO savezu, onda može doći do pregovora. U protivnom pregovora nema, nego će se rat nastaviti. Da, ono što je Putin istakao jeste da ovo nije predlog za zamrzavanje sukoba, već za potpuni prekid rata. Ono što sam pitala i generala, da li su realni ovi uslovi u odnosu i na odnos dve snage i situacije na frontu? Šta je to smetalo Ukrajini pa da nije prihvatila ovaj predlog? Pa Rusija pokušava sve vreme da nauči svoje protivnike, ali i svetsku javnost, da politika Ruske federacije nije ista kao i politika NATO kolektivnog političkog zapada i da se oni služe raznim podmetanjima, ne znam, dezinformacijama, asimetričnim ratom, hibridnim operacijama, lažima, formi umesto sadržaja, orvelovskom logikom, a za razliku od njih je Rusija rešila da govori istinu. I to je ono što zbunjuje protivnike. Kada Vladimir Vladimirović Putin govori o tome kako može doći do mira, do trajnog mira i do prekida specijalne vojne operacije, onda on ostavlja otvoreno pitanje da li može doći do prekida rata. Do prekida specijalne vojne operacije može pod određenim uslovima, a do prekida rata može ako Zapad prekine da vodi rat protiv Rusije. Jer oni kažu da je, makar formalno, Ruska federacija započela napadom na Ukrajinu, započela ono što Rusi zovu specijalnom vojnom operacijom, a oni zovu ratom ili ratnom agresijom, ali ovdje je činjenica da je NATO zajedno sa svojim političkim pokroviteljima apsolutno započeo ozbiljan rat protiv Rusije. Znači imamo dva fenomena, nije samo specijalna vojna operacija rat, nego rat je započeo NATO, rat nastavlja NATO. I kada se Ukrajina usprotivi uslovima koje je NATO pred njih postavio i Amerika sponzorisala u njihove vlasti, tog trenutka oni reaguju tako što ukinu mogućnost dogovora, kompromisa, dijaloga. Ono što tobože hoće, oni sami ukidaju. Nije Boris Johnson ukinuo mirovne pregovore i predloge iz Istanbula svojom voljom. Niti je on nekakav poseban igrač, nego je on u ime čitave te političke zajednice postavio model u kome Rusija mora na kolenima, plačući, cvileći, dok iznutra, iz polja ih ruše i komadaju, da prizna svoj poraz i kapitulaciju. To je uslov svih uslova. Bez toga nema mira, bez toga nema milosti, bez toga nema popuštanja. A to što Ukrajina plaća cenu u stotinama hiljada, a bit će i miliona svojih građana, to je sad posledica odluke njihove da pristanu na agendu koja od njih pretvara u pijune koji se krvoločno bacaju sa šahovske table i ne mogu ništa da urade, sem da se odvoje, da se otkače od tog velikog šahiste koji koristi njihove glave, njihova tela, njihove sudbine za svoju borbu. Onog sekunda kada Ukrajinci budu razmišljali o koristi za sebe, za svoju budućnost, o smanjenju štete, o izbjegavanju kapitulacije, tog trenutka oni će naći model da razgovaraju sa Rusijom. I Rusija je spremna, svakog dana je spremna da razgovara sa Ukrajinom, ali da Ukrajina ne bude čekić u ruci NATO-a koji ide da udari posred glave Ruse i u Ukrajini i u Ruskoj federaciji. Po tim uslovima nema razgovora. Znači onog sekunda kada između dva zla po njih Ukrajina bude izabrala manje zlo, a to je da prekine sa tim bezumnim žrtvovanjem čitavih generacija svojih građana i da nađe kakav takav model u kome će zadržati i malo časti, ali i mogućnost normalnog nastavka života, sve će se završiti drugačije. Znači, ovdje je problem to što Zapad ne želi 1% kompromisa, 1 promil dijaloga. Nema, 100% Rusija mora da na kolenima kleči i da bude poražena. Propali su im projekti ekonomskog uništenja Rusije. Propao im je projekat da se hermetički Rusija zatvori sa svih strana. Propao im je projekat da kazne sve potencijalne saveznike i saradnike Rusije. Propao im je projekat da u Moskvi i Petrogradu pokušaju da naprave nekakvu obojnu revoluciju, nekakvu Rusiju protiv nasilja koja onda treba da obori predsjednika Putina. Znači, sve to im je propalo. I oni sad polako počinju da se ponašaju neracionalno, ponašaju se frustrirano i onda oni sada besne, iz svog besa oni bacaju u ratnu mašinu za mlevenje mesa, bacaju ukrajinske vojnike. Dokle će to ići, to stvarno zavisi od mogućnosti da možda ukrajinski narod izvrši ne obojenu revoluciju, nego pravu revoluciju u sred Kijeva i da se vrate na onaj kurs jedne normalne zemlje koja ne mora da voli Rusiju, ali ne može da bude instrument protiv Rusije, a da za to ne pati cenu. Ajde da vidimo kako su pisali svetski mediji o ovom mirovnom predlogu ruskog predsjednika Vladimira Putina. Financial Times piše: zahtjevi ruskog predsjednika, izneseni tokom njegovog govora u petak, bili su veoma konkretni. Malo je verovatno da će Ukrajina prihvatiti uslove koji bi efektivno prepustili kontrolu nad 4 regiona Rusiji. Daily Mail piše: Putinova izjava uoči švajcarskog samita u Ukrajini bit će viđena u Kijevu kao neprihvatljiv predlog. Newsweek: Putin je dao zloslutnu izjavu navodeći da se svet približio tački bez povratka. Britanski Mirror da je Putin uputio upozorenje Zapadu o Trećem svjetskom ratu. Obećao je da će teritorije koje je zauzeo Ukrajini zauvek ostati u sastavu Rusije. Hindustan Times navodi da je Putin obećao momentalni prekid vatre u Ukrajini, ali je izneo uslove. Saopštenje je dato u pozadini samita G7 u Italiji i uoči predstojeće konferencije u Švajcarskoj. Evo, vidjeli smo kako su svetski mediji pisali kada je u pitanju ova tema i predlog Vladimira Putina. Generalno, šta je sporno konkretno, još malo da govorimo o tome u ovom predlogu? Da li je Ukrajini više smetalo ovaj prvi uslov da bude povučena sa čitave teritorije novih ruskih regiona ili to što je jedan od zahteva Vladimira Putina da Kijev mora da izjavi da ne planira ulazak u NATO alijansu u nekom narednom periodu? I jedno i drugo pitanje smeta. Upravo zbog toga su krenuli u rat protiv Rusije. Jer ovo je, treba da podsjetimo gledaoce da je ovo rat iz onog programa borbe Zapada protiv Istoka, gdje Vatikan ima odlučujuću ulogu, ako bude vremena da objasnimo i tu ulogu Vatikana. I ovo je pretposlednja faza pokušaja Amerike da vlada svijetom, a zadnja faza da slome Rusiju, njihovu ekonomsku i vojnu moć, a ako slome Rusiju da idu na Kinu. Posebno su, još jednom da pomenem, bijesni što u vrijeme Jeljcina, kada zaista su Amerikanci bili jedina sila u svijetu, nisu stvarili ciljeve, uredili svijet po mjeri njihovih interesa. Jer ovdje, da pomenemo isto to, mislim da znaju gledaoci koji nisu puno informisani, koji ne prate redovno, da ovdje nije rat Zelenskog protiv Rusije, nego to je rat Amerike protiv Rusije. I sve što se dešava u Ukrajini, to je po planu od početka, pa čak od 14. godina pa i prije toga, još 2006. posebno 7. i 8. godine, mediji naši, pa i svetski mediji su prenosili da se priprema rat Amerike protiv Rusije. Drugim riječima, oni sad, taj njihov izgovor da smeta da ove dve oblasti pripoje da bude u sastavu Ruske federacije, a ono što je interesantno, to je pokušaj Amerike i NATO da ipak Ukrajinu uvuku u NATO i da budu bliže granicama Rusije. Ovdje treba napomenuti da je Amerika ta zemlja gdje su gotovo svi predsjednici, ako nisu dobili Nobelovu nagradu na mir, onda većina nominovana. A vidimo u sadašnjoj situaciji kakve su odnosi, kakve su suprotnosti u samoj Americi, gdje jednog predsjednika osuđuju, hoće da ga strpaju u zatvor, sina drugog predsjednika također hoće da strpaju u zatvor. Drugim riječima, velike suprotnosti u SAD-u, to su 52 zemlje. Ipak jednog dana doće do jednog raspada, bez obzira što Amerika i posle ovog rata, ako ne dođe do neke katastrofe, ostaće sila, ali neće imati uticaja. I još treba pomenuti da početkom ovog vijeka, posebno u 16. godine, nemački stručnjaci su govorili, ekonomisti, da idu teški, crni dani, jer gube podršku zemalja u svijetu. Ranije su slobodni kolonializma, u novi vrijeme od neokolonializma i više nisu mogućnosti zapadne zemlje, pa ni sama Amerika, da imaju jeftine sirovine, jeftinu radnu snagu, odnosno da diktiraju ponašanje drugih zemalja, da eksploatišu. Sam reditelj Moor je rekao da Amerika je živjela uglavnom na genocidu i eksploataciji robova. Kaže, osuđuju i vrše i kažnjavaju zemlje koje primenjuju silu, a sami provode akte nasilja za ostvarenje, tako reći, često nemoralnih ciljeva, kada međusobno su se poklali oko 600.000 u građanskom ratu. A mnogi kažu, stručnjaci sa zapada, da od Drugog svjetskog rata pa do danas Amerikanci su bili negdje oko 20 miliona ljudi. A samo ove godine Rusija je osvojila negdje 48-9 naselja i oko 880 km kvadratnih. Drugim riječima, napredu je postepeno, kako i rusko rukovodstvo kaže i sam Putin, da ne žele da gine što više stanovništva ni sa jedne i sa druge strane, a posebno se štede borci. Da, ali evo, Bokane, Putin je to upozorio, o tome je pisao i Mirror. Malo pre smo gledali kako su svetski mediji o ovom izveštavali. Putin je upozorio o Trećem svjetskom ratu, obećao da će teritorije koje zauzeo u Ukrajini zauvek ostati u sastavu Rusije. Ovo sam pitala malo prije generalno, sada pitam i vas. Da li je, s obzirom i na neke ranije izjave iz NATO alijanse, spornije možda ovaj drugi zahtev da Kijev mora da izjavi da ne planira ulazak u NATO, ili je sporno i to i ovi regioni ili ne? Ne, sve je sporno. Znači, ne postoji nikakva mogućnost da Rusija dobije ne pruženu ruku, nego da ta ruka ne bude kandža i to sa gvozdanom rukavicom. Znači, sve drugo bi bila mogućnost pregovora, a ovako nema mogućnosti pregovora. To je mogućnost pregovora na nivou toga. Silovatelj kaže ženi koji želi da siluje, ajmo da pregovaramo. Ali šta je suština pregovora? Da me pustiš da te silujem, da se ne buniš zbog toga i da posle toga mi se izviniš što sam te silovao. Da, ti uslovi ne mogu da funkcionišu ni u crtanom filmu, a ne u ruskom slučaju. A posebno posle svih iskustava koje Rusija ima od 90. godina pa do danas. Meni je interesantno, kada već govorimo o svetskim reakcijama na ove događaje, to olimpijsko ogledalo. Postoji olimpijsko ogledalo kojim možemo da posmatramo ovo. Znači, na olimpijadi neće učestvovati ruski sportisti. Na olimpijadi je zabranjena ruska zastava. Na olimpijadi je sklonjena mogućnost da se čuje, makar jedan puta, ruska himna. Pokušavaju da time ponize i ruske sportiste i rusku državu. A istovremeno, početkom jula će biti ti naknadni, prevremeni izbori parlamentarni u Francuskoj, gde će verovatno pobediti ova koalicija nacionalnog okupljanja, da će verovatno pobediti i onda će nakon toga levičari i Arapi u Parizu izaći na ulice. I vrlo je moguće da olimpijada uopšte neće biti održana. Neće biti održana, jer će biti haos, totalni haos u kome neće ni policija, neće ni bezbednosne snage Francuske, neće moći da utiču na taj haos u sred Pariza, jer je taj haos planiran decenijama i umjesto da se Francuska bavi svojom sudbinom, da se bavi svojim unutrašnjim problemima, da nađe načina da izvede dijalog i da izvede neku vrstu pomirenja i uklanjanje tog neformalnog rata, de facto rata između velikog dela arapskog stanovništva i drugih građana Francuske i vlasti u Francuskoj, mi ćemo imati vrlo moguće u julu reke ljudi koje će klicati protiv vlasti u Francuskoj, a istovremeno olimpijada sa ambijentom koji mora da ima olimpijada ne može da funkcioniše. Prvo time što nije otvorena prema celom svetu, već su ruski sportisti isključeni, zabranjeni, izbačeni, poniženi. A i oni koji bi mogli da učestvuju, oni bi učestvovali kao u ludačkoj košulji, da poreknu svaku svoju vezu sa zemljom koju zastupaju, sa zemljom koju su počeli se bave sportom, u kojoj su postali prvaci. Znači, to je jedna vrsta jezivog poniženja gde ruski sportisti mogu da biraju između bojkota i poniženja, s tim što to mogu da biraju samo individualni sportisti, a timski sportovi su potpuno zabranjeni u svim mogućim varijantama. Znači, samim tim već olimpijada nije olimpijada, a s druge strane, to što je moguće da se uopšte ne održi olimpijada. Vidjet ćemo, znate, ja znam da je strategija Makrona, bar pišu tako francuski mediji, je ta da on postane, sad krajem leta, da on postane predsjednik federalne Evrope koja treba da nasledi Evropsku uniju i da se stvori jedna država, konkretna država koja potpuno poništava suverenost njenih članica i ta federalna Evropa sa predsjednikom Makronom na čelu je moguća kroz to da se on onako elegantno, kukavički skloni sa francuske političke scene gubitkom izbora i da je to iskoristi, da samo skoči unapred, da njegov poraz u stvari bude neka vrsta formalne veštačke pobede. Znači, sve okolo što se dešava je sve luđe i luđe, sve nenormalnije i nenormalnije, sve dalje od logike, sve dalje od onoga što se može očekivati. Znači, olimpijada nije olimpijada, Pariz nije Pariz, mir nije mir. Parlamentarni izbori su obremenjeni hiljadama problema. Makron ima ambicije da radi protiv ustava sadašnje Evropske unije i svih zemalja koje pripadaju njoj. Znači, to je jedan opšti haos, a Rusija mirnim glasom Vladimira Putina, pogledajte njegov ton, mnogo važnije od njegovih reči. On govori kao normalan čovek koji razgovara sa nekim poluludim berištima koje su pijani ili drogirani i s njima razgovara polako. Ajmo da se dogovorimo. Jel hoćete mir? Nikakav problem. Uslovi su ti. Ako nećete, vi ćete biti odgovorni za posledice. Znači, taj njegov ton, ne samo sadržaj, njegovo ogromno iskustvo, jer on vidi šta oni rade. On je mogao da ima neke zablude, možda pre par godina. Tih zabluda, tih naivnosti više nema. I ovde, ne samo što Medvedev izgovara one teške biblijske rečenice gde vapi za osvetom, gde preti zapadu, nego ta snaga Rusije, ta stabilnost Rusije, ta privredna, neka vrsta privredne mudrosti u kojoj ne pada nijedan element državnosti Ruske federacije, to je ono što je već unapred porazilo Zapad, ne samo njihovog instrumenta, njihovu marionetu okrvavljenu u vidu Zelenskog i tih stradalih ukrajinskih vojnika, nego čitav politički Zapad koji polako pada, nestaje, a ako ne bude imao priliku čak i da na olimpijadi glumi neku novu olimpijadu, neke nove krugove, pa ajmo da izbacimo jedan od onih 5 krugova ili 2 kruga ili 3 kruga, ajmo da okrenemo Eiffelovu kulu naopačke, ajmo da zabranimo ulaz nego se ispod zemlje ulazi u Pariz ili iznad zemlje. Znači, kao jedna ludnica u kojoj vi ne znate više šta vas sutra čeka, zakoni ne važe, ustavi ne važe, pravila ratovanja ne važe, mudrost, lekcija da je bolje makakav mir nego bilo kakav rat i najvažnije od svega da treba izbeći nuklearni rat po svaku cenu. Sve to Zapad baca pod noge, a kada vidimo u kom je stanju Biden i kako on izgleda, hoda i ponaša se, sa razlogom se svaki normalan čovjek i u Americi i svugde u svetu plaši budućnost. Gledamo sada kratak pregled 842. dana sukoba u Ukrajini. Rusko-ukrajinski sukob ušao je u 842. dan. Snage ruske protivvazdušne odbrane oborile su 87 ukrajinskih dronova iznad 6 oblasti Rusije, od kojih 70 iznad Rostovske oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Iznad Kurske i Voronjiške oblasti uništeno je po 6 dronova, po 2 iznad Belgorodske i Kurske, a 1 dron je uništen iznad Krima, prenosi RIA Novosti. Usled pada delova oborenih dronova u regionu Voronježa pričinjena je manja šteta na skladištu za naftu, koje se ne koristi, objavio je gubernator Aleksandar Gusev. Ukrajina očekuje isporuke prvih lovaca F-16 ovog leta, a do kraja godine partneri mogu da joj prebace 14 takvih aviona. Rukovodilac Centra za vojno-pravne istraživanja Aleksandar Musijenko je to izjavio za RBC Ukrajina. Istovremeno, on je naglasio da francuske lovce Mirage 2000 treba očekivati iduće godine. Mislim da ćemo uskoro moći da imamo do 10 aviona, možda i do 14 do kraja godine. Neki od zadataka moći će da obave i lovci Mirage 2000. Međutim, oni će verovatno stići tek početkom 2025. napominje ekspert. Prema rečima Musijenka, ako zemlje partneri ispune planove za prebacivanje lovaca F-16 u Ukrajinu, onda u 2026. i 2027. godini može biti prebačeno ukupno oko 130 jedinica. Tada će, smatra, ukrajinski pilot imati potpunu prednost na nebu. Ruske snage su izvršile vazdušne udare i na frontovska naselja Harkovske oblasti, usled čega su izbili požari, ali ljudi nisu povređeni, navodi Državna služba za vanredne situacije. U stambenom sektoru sela Kupijansk-Vuzlovi i sela Gluškivka u okrugu Krupjan došlo je do razaranja i požara. Na različitim adresama gorele su 3 stambene zgrade i 1 automobil. Ukrajinski zatvorenici se pretvaraju u vojna lica. Proces regrutovanja u kolonije je već u toku. Prema izveštaju CNN-a, ukrajinski komandanti često posećuju zatvorenike kako bi pričali o svom borbenom iskustvu i birali potencijalne kandidate za službu. Jedan od njih je i komandant bataljona Dmitrij Kuharčuk. Ukrajina pokušava da popuni svoje iscrpljene snage. Da bi se rešio ovaj problem, prošlog meseca je stupio na snagu zakon koji dozvoljava regrutovanje osuđenika. On omogućava da pojedinci koji ispunjavaju određene kriterijume dobiju uslovni otpust ako potpišu ugovor o služenju vojnog roka. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da će pregovarati sa Ukrajinom u slučaju povlačenja ukrajinskih snaga iz 4 regiona za koje tvrdi da su ruska teritorija i kada Kijev odustane od pridruživanja NATO-a. Italijanska premijerka Đorđe Meloni potvrdila je da su lideri G7 postigli dogovor da Ukrajini pruže oko 50 milijardi dolara finansijske podrške na račun i zamrznute ruske imovine. Američki predsjednik Joe Biden i ukrajinski lider Zelenski potpisali su 10-godišnji bezbednosni sporazum između dve zemlje. Biden je precizirao da taj sporazum ne predviđa slanje američkih trupa u Ukrajinu. Japan će Ukrajini obezbediti 4,5 milijarde dolara i podržavaće tokom 10-godišnjeg trajanja sporazuma. Šef Rusije Vladimir Putin produžio je do 31. decembra zabranu prodaje ruske nafte i derivata stranim pravnim i fizičkim licima ako ugovori sadrže uslov o ograničenju cene koje su postavile Sjedinjene Američke Države i niz drugih zemalja. Taro, počet ćemo prvo malo od situacije na samom frontu. Ruska vojska oslobodila je 70% teritorije grada Časov Jar. Uništili su komandu Ukrajine na levoj obali Dnjepra. Na ostalim delovima fronta, prema izveštajima, nastavljaju ofanzivu. Također, na udaru je Harkovska oblast i tako dalje. Kako vi ocenjujete sad trenutnu situaciju na frontu? Ovdje i sami analitičari Ukrajine i sa zapada ističu, posebno Ukrajinci, da je Ukrajina prešla u odbranu. Oni su utvrdili oko 1300 km fronta, utvrdili pojačali rove, skloništa, a na prilazu Kijevu su postavili negdje oko 10.000 ovih betonskih piramida i utvrdili su granicu gore prema Belorusiji. Drugim riječima, po tome što Ukrajinci provode ovakve aktivnosti, upućuje na činjenicu, na zaključak da ipak su svjesni da ne mogu da dobiju ovaj rat i da pokušavaju da bar zaštite dio teritorije Ukrajine. Jer ipak ova linija je utvrđena na 1300 km, iako su utvrđene još i prije početka specijalne operacije, prije 21. februara, govori o tome da su svjesni, iako su govorili da su stalno u ofanzivi protiv Rusije, u stvari nikad nisu ni započeli ofanzivu. Samo je to bila jedna retorika. Sada utvrđuju liniju da se na toj liniji zadrže i da ostanu, da sačuvaju bar dio teritorije. Verovatno se to poklapa i sa ovim što je Putin, s ovim uslovima koje je Putin iznio, da se oslobode ove teritorije gdje žive rusko stanovništvo, ali ovdje je jedan problem. Šta Amerikanci planiraju? Šta su postigli dosadašnjim aktivnostima? Šta mogu da postignu ako nastave ofazivna dejstva, naoružavanje i pomoć Ukrajini, i sve zavisi od njihovih procena gdje će se zaustaviti i kakve će mere preduzeti. Vidimo da je Amerika disciplinovala Zapadnu Evropu, a zbog te discipline disciplinovanje Zapadne Evrope, vidimo da su pukotine u samim evropskim zemljama, jer su iscrpili svoje naoružanje, rezerve koje su imali i vojnike su poslali, iako to zvanično ne potvrđuju, a govori o onim koridorima, stvari treba da legalizuju ono što su dosad poslali, jer vidimo da sanduci odlaze i na zapadnu i u zapadnu Evropu sa ukrajinskog ratišta. I još jedan moment što je Evropa shvata i prihvata da je, pored gubitka stanovništva, Ukrajina pretrpela ogromne ekonomske posljedice. Uništena je infrastruktura za proizvodnju, fabrike, putevi, željezničke pruge. Ukrajina je jedna žitnica, više se ništa ne proizvodi. Nema smanjene broj stanovnika, kako neki stručnjaci kažu, sa 44, 45 miliona stanovnika, nekih 20 miliona ili 18. Bez obzira da li su te cifre tačne, činjenica je da su veliki gubici, da ove 2,5 godine, svako treća godina, treće ljeto, nema proizvodnje i Ukrajina će zavisi i opšte prehrana stanovništva, egzistencija stanovnika od pomoći Zapadne Evrope. Tako da je Rusija posle početnih dejstava, kad su došli do Kijeva, po uglu se utvrdili liniju i išli postepeno na iscrpljivanje. A vidjeli smo da je Zapad uložio ogromna materijalna sredstva i tehniku. Putin je u Moskvi napravio izuzbu savremenog tog naoružanja sa Zapada koje je uništeno i zarobljeno na ukrajinskom ratištu. Tako da više nema tajni i u svakom slučaju da je ovo jasno i mnogi analitičari sa Zapada, pa i sami političari, da Ukrajina gubi rat i da nema tu pomoći. Iako Stoltenberg, komandant NATO-a, stalno ističe da neće dozvoliti da Ukrajina bude poražena, to je jedno pitanje samo dana. Šta će da procene Sjedinjene Države? Verovatno će se doći do raspleta, ako dođe to na jesen kada budu izbori u Sjedinjenim Državama. Da podsjetimo gledaoce da predsjednik Sjedinjenih Država ne odlučuje. On je samo jedna figura koja sprovodi. Ko će ostati biti na vlasti, da li Trump ili Biden, ili ko, sve zavisi od spoljne politike, odnosno od vladara, kako kažu, i sjenka. Više nisu sjenci, nisu duboka država. Oni to, moćnici, vlasnici novca, rukovode, planiraju i ostvaruju. Sve zavisi od toga šta planiraju, šta su postigli i šta žele da postignu ako bi nastavili borbena dejstva, odnosno podršku Ukrajini. Pa linija razdvajanja nije linija ratna, frontovska. To je linija vezana za specijalnu vojnu operaciju. To da Rusija insistira na tome da je specijalna vojna operacija, da nije rat sa Ukrajinom, to je sama suština objašnjenja mnogih stvari koje bi nam bile teško jasne da nema tog akcenta i te agende koje se neprestano ponavlja od početka do kraja, da je reč o specijalnoj vojnoj operaciji. Evo, prvi razlog da nije rat je taj što Rusija ne mobiliše svoje stanovništvo. Čim ga ne mobiliše, dakle, nemamo klasičan rat. Kakav je to rat? Naravno, u kome učestvuje ceo svet, u kome ne učestvuju građani svih regija, svih gradova, u onoj borbenoj gotovosti koja je neophodna za rat. Znači, nema rata. Nije rat, već je specijalna vojna operacija. Drugi razlog koji objašnjava da je to specijalna vojna operacija, to je da Rusija ne ide tamo gde bi mnogi velikorusi ili mnogi ljudi koji vole Rusiju, ali na taj apsolutan način, ne na način onoga što je korisno Rusiji. Oni bi želi da Rusija nasrne na zapadnu Ukrajinu, da nasrne na Kijev. Rusija to neće. Pogledajte tu liniju. Ona se neprestano bavi onom linijom koja treba da bude linija razdvajanja nakon mirovnih pregovora. Znači, Rusija čeka i melje protivnika, ali i dalje čeka i kaže ovo će biti granice, 2 narodne republike, 2 oblasti i Krim, Sebastopol, to sve zajedno, to je ono što mi radimo. Ne interesuju nas vaše beskrajne stepe, vaše teritorije, ne interesuju nas da prevaspitavamo Ukrajince da budu normalniji nego što jesu, da izađu iz mržnje prema Rusima. Ne bavimo se vaspitanjem punoletnih ljudi. Znači, mi držimo liniju koja će biti deo Ruske federacije. I to iz bezbednostnih razloga, jer smo vam dali sve moguće varijante da to u okviru Ukrajine se obavi, a da se prema ruskom stanovništvu ili ruskojezičnom stanovništvu u Ukrajini primene neka elementarna ljudska prava. Pošto vi to nećete, mi ćemo povući liniju, tu liniju ćemo izdvojiti i to je sve. ništa više od toga. Ne želimo da bilo ko kleči u Kijevu, ne želimo da oni potpisuju kapitulaciju, ne želimo da iseljavamo stanovništvo Ukrajine, ne želimo da Ukrajina kaže te i te godine smo izgubili rat sa Rusijom. Ne, jer upravo je to važno, da Rusija insistira na specijalnoj vojnoj operaciji koja će se završiti primirjem i mirom, koji to zaista jesu, koji to nisu samo na rečima. I zato je važna ova linija. Nema prevelikog napredovanja, jer bi to napredovanje povuklo rusku vojsku duboko u unutrašnjost Ukrajine i onda bi to počeo bi rat sa Ukrajinom, a ne specijalna vojna operacija. To Rusi znaju. A drugo, svakog dana jedan broj Ukrajinaca umire. Njihove majke plaču, njihove porodice su očajne, njihova deca postaju siročići, njihova groblja plaše sve druge građane Ukrajine, će i oni stradati. I svakog dana, iz početka, nastavlja se to mlevenje živih ljudi, jer njih u taj sukob i u taj žrvanj guraju i Zelenski i njegova ekipa, ali istovremeno i Amerikanci i NATO. Oni guraju to. I dogod te majke ne izađu na ulicu i ne kažu nećemo više, ne damo više, ali ne majke u Moskvi gde ni nema mobilizacije, nego majke u Kijevu i majke u čitavoj Ukrajini, te majke kad naprave živi lanac otpora, uništenju njihove dece, uništenju njihovog potomstva, uništenju njihove budućnosti, to će biti u stvari prvi korak ka tome da se Ukrajina oslobodi te ucene, da skine omču sa svog vrata i da onda kaže Rusima daj da vidimo šta možemo da uradimo, da dođemo do mira i da nas izbavite od zloupotrebe sa zapada koja ide na štetu i vama i nama. Da, evo sama činjenica da između ostalog, ali to nije nešto novo, da ukrajinski osuđenici postaju vojnici i to je proces regrutovanja koji je već u toku. Govori nam o tome da su zaista ti kapaciteti već davno na minimumu kad su u pitanju ljudi koji učestvuju na strani Ukrajine. To je jedna stvar. Drugo, koliko lovaca F-16, o tome se priča već par meseci, onako intenzivno, a mnogo duže inače, može da dobije Kijev i kada se oni očekuju, bile su najave ovog leta, i može li to nešto da promeni kada je front u pitanju? Kad je u pitanju regrutacija, ja sam na početku specijalne operacije pokazivao fotografiju još 22. godine, krajem godine, sedmogodišnji kadeti obučeni u uniforma sa vojnicima Ukrajine i oni se pripremaju za borbena dejstva. Drugim riječima, oni su bili svjesni da je veliki broj stanovnika napustio zemlju. Istina izlazi na videlo. Jedan veliki broj rukovoditelja i političara i vojnika obogatio se, jer ovo područje, na primjer, nemačka štampa je pisala na početku specijalne operacije, trećina naoružanja koji iz Amerike ide u Ukrajinu završava u bazu Bostil. Političari, vojnici koji su na određenim funkcijama imaju bogatstva, imaju kuće, imanja van Ukrajine i samo je pitanje, na primjer, Zelenski da sklopi ugovor s Amerikancima gdje će da živi posle ovoga. Kad su u pitanju F-16, Amerikanci su svjesni toga da obećavaju Ukrajincima radi podizanja morala stanovništvu. Avioni F-16 ne mogu da promene ništa na ratištu. Tako jer ruske oružane snage imaju i toga su Amerikanci svjesni, protivavijansku odbranu i kosmičko oružje koje još nisu upotrebljavali, da Ukrajinci jednostavno, Amerikanci nemaju šanse. A ako bi upotrebili još neko jače naoružanje, direktno sukobu sa Rusijom, to Amerikancima ne odgovara. Posebno, ja često ističem kada je bio summit NATO-a u Madridu, komand kosmičkih snaga, posle pomera sveta, on je poslao čestitku sa koordinatama svake zgrade gdje se nalaze ljudi iz NATO-a. Drugim riječima, od početka specijalne operacije, jer Rusija se pripremala, iako nije bila u potpunosti spremna, jer Jelcin je razorio ruske oružane snage i privredu, da sada ne ulazimo u te detalje, i od početka specijalne operacije i nuklearne bojeve glave i strateško naoružanje u stanju pripravnosti. Ne samo u Rusiji, nego u Zapadnoj Evropi, u Americi i u mnogim zemljama. Očigledno da se u ovaj sukob ušao sa dobrim obaveštajnim podacima i s jedne i s druge strane. Ovdje treba na to vidu da Rusija od početka specijalne operacije formirala timove istraživačke koji prate sve što se dešava na ratištu. Putin je sam rekao, objavit će to jednog dana kad nas budu slušali. i biološka borbena sredstva, hemijska borbena sredstva, trgovina ljudskim organima, sve to dokumentovano onako kako to treba sudski da se dokaže, da se ne ispituje naknadno, što će vjerovatno uzdrmati i ne samo vlasti u Kijevu, nego i opšte zemlje Zapadne Evrope i savjetnike koji sve to diktiraju i usmjeravaju ove procese na ratištu. Da, evo za našu emisiju iz Moskve govori i Igor Damjanović o liniji fronta o kojoj smo pričali malo pre, koje su najnovije informacije, ali i o ovom Putinovoj ponudi za mir, reakcijama, koliko je ona realna sad u ovom trenutku. Pa što se tiče situacije na frontu, tu nema nekih većih pomaka i dalje se vode borbe za praktično kilometar gole, kilometar dolje. Ruska vojska je nakon dosta uspješne i optimistične ofanzive i optimističnih rezultata koji su postigli prvih nekoliko dana u Harkovskoj oblasti, onda desilo se da su potpuno stali. Predsjednik Putin je danas proveo ono što je mnogo bitnije od samog dešavanja na frontu, taj kolegijum u Ministarstvu inostranih poslova sa diplomatama visokog ranga, funkcionerima ministarstva i direktorima departmana. On im je svakako podijelio i sa njima dogovorio buduće smjernice rada, ali mislim da ovo njegovo današnje obraćanje nije bilo slučajno. Prije svega ono nije slučajno zbog sutrašnjeg samita koji se planira u Švajcarskoj. Dakle, na osnovu toga što će se tamo iznijeti i razmatrati o toj takozvanoj platformi mira Vladimira Zelenskog, Rusija će pokazati jednu alternativu. To je ovo što je rekao predsjednik Putin sada. Mislim da je ova alternativa jednako daleko od realnosti kao i one dokument koji će vjerovatno biti usvojen ili razmatran u Švajcarskoj sutra. Dakle, ponuda za mir u ovom momentu za Kijev je potpuno neprihvatljiva i ona bi značila njihovu de facto kapitulaciju. Zbog čega? Zato što sve ono o čemu je Ukrajina od prvog dana rata, ona bi morala da odustane od svih svojih ciljeva, dakle, od ulaska u NATO pa do i napuštanja nekih značajnih teritorija koje ona na bojnom polju nije izgubila. Dakle, oko 30% Donjecke oblasti i dalje je pod, odnosno Donjecke narodne republike, i dalje je pod kontrolom ukrajinske vojske. Tu su gradovi Slavjansk, Kramatorsk, Konstantinovka od većih gradova. To nije ova Konstantinovka o kojoj se sada govori u borbama oko Časovog Jara. To je dakle selo. Vi bukvalno na svakih 50 km, ponovit će vam se i Nikolajevka i Konstantinovka i dosta Krasnogorovka, recimo, to su mnogo je u Donjecku istih naziva za naseljena mjesta. Dakle, ona bi morala da napusti te teritorije, morala bi da napusti i oko 1/4 Hersonske i Zaporoške oblasti. Na toj teritoriji Hersonske oblasti Rusi su sproveli referendum 2022. u septembru, onda poslije 10 dana donijeli odluku da krenu sa povlačenjem sa desne obale, to je 1/4, i Zaporoška oblast, regionalni centar na kome nije ni bilo referendum. Ali sada to je manje bitno, to je neprihvatljivo u ovom momentu za Kijev, kao što će biti vjerovatno zahtjevi koji će sutra u Švajcarskoj biti formulisani, neprihvatljivi za Rusiju. Međutim, ono što je meni bilo interesantno, način na koji se reagovalo na Zapadu i u Kijevu na ove riječi predsjednika Putina. Vi danas više nemate podsmijeha, ranije. Ja dosta dobro pamtim da, recimo, taj zimski period 22. i proljeće, ljeto 2023. sve do propasti ukrajinske kontraofanzive u Zaporožju, bilo koja konstatacija koja bi došla i predlog iz Moskve prihvaćena je bila u Kijevu sa podsmijehom i sa ironijom su komentarisali, međutim sada je komentarišu sa strahom. I sa strahom oni već sada svoje poznate floskule, mislim da je to izgovorio i Zelenski i Ministarstvo inostranih poslova Ukrajine, Putin je kao Hitler, njemu ne treba vjerovati, on se tu neće zaustaviti. Meni je ta rečenica i u retorici njihovoj bitna, jer ona već sada upućuje na to, da kod njih pokazuje da kod njih postoji strah da bi i zapadne zemlje, da li neke zemlje Evropske unije, možda kojima je dosta rata ili možda neko buduća američka vlast na čelu sa Donaldom Trumpom, mogla i tekako da obrati pažnju na ovo o čemu je govorio predsjednik Putin i da povede pregovore o završetku rata na ovoj platformi koju je iznio predsjednik Putin. I također ono što je bitna rečenica bila u njegovom obraćanju, osim dakle tih nekih teritorijalnog zahtjeva, da za Rusiju je neprihvatljivo bilo kakvo zamrzavanje konflikta i već sveobuhvatan mir koji bi podrazumijevao potpuno ukidanje sankcija. Ja želim da pozdravim dragog prijatelja gospodina Bokana i poštovanog generala Kastratovića i vas u studiju. Ili imate još neko pitanje možda? Kratko, u jednoj rečenici, hoće li onda ovo biti kao, ukoliko se ne a nije se prihvatio ovaj predlog Putina, tačka ključanja, kao što je on rekao, možda tačka na ovaj sukob ili 3 tačke, što znači da se nastavlja ne znam još koliko. Ja mislim apsolutno 3 tačke, sukob će biti nastavljen, takvi su i planovi i Rusije i Zapada, oni već sad duboko idu u 2025. godinu, recimo danski avioni će tek krajem 2025. godine stići u Ukrajinu. Britanski mediji su pisali da će Ukrajina i operativne 2 eskadrile dobiti tek sredini 2025. posle jedne godine, a i na samom bojnom polju vode se dosta, kako da kažem, 100 kilometar za kilometar se vode borbe i želim samo da podsjetim da Rusija nije imala većih vojnih uspjeha za posljednjih godinu dana od pobjede u Bahmutu i ovo što gledamo posljednjih godinu dana vidimo koliki je zaista to što je rasformirana Wagner grupa ozbiljan gubitak i problem za rusku vojsku, jer oni su u najtežim momentima kada se ruska vojska nalazila, kada je bilo i problema sa snabdijevanjem municijom, kada se čitav front tresao, oni su uspjeli da izvojuju jednu važnu i najveću pobjedu u ovom ratu i tamo istovremeno grupišu i potpuno razbiju najbolje ukrajinske jedinice. A za posljednjih godinu dana imali smo pad, zauzimanje samo Avdijevke. Avdijevka je po broju stanovnika srazmjerno prilike Soledaru, kojeg je isto zauzeo Wagner u bahmutskoj operaciji, a 3 puta manja je od samog Bahmuta. Hvala Igor mnogo. Igor Damljanović govorio je za našu emisiju. Idemo na sljedeću temu. Papa je stigao na summit G7, a lideri država članica najavili su sankcije kineskim firmama zbog pomoći Rusiji. Papa Franja stigao je danas helikopterom u italijansko letovalište Borgo Egnazia, čime je ušao u istoriju, postavši prvi papa koji je učestvovao na samitu G7. Papu je dočekala italijanska premijerka Đorđe Meloni. U nacrtu završne deklaracije lideri Britanije, Kanade, Francuske, Italije, Nemačke, Japana i SAD-a najavljuju da će uvesti sankcije svima koji su pomogli Rusiji da zaobiđe sankcije na naftu. Entiteti, uključujući finansijske institucije koje olakšavaju Rusiji u nabavci predmeta ili opreme za odbrambenu industrijsku bazu, podržavaju akcije podrivanja teritorijalnog integriteta, suvereniteta i nezavisnosti Ukrajine, napisali su lideri G7. Dodali su da će ograničiti pristup našim finansijskim sistemima za ciljane pojedince i entitete u trećim zemljama, uključujući kineske institucije koje ovo rade. Danas je drugi dan samita G7 u italijanskom letovalištu u Borgo Egnazia. Kako je najavljeno na današnjim sastancima, fokus će biti na Kini. Da, inače imali smo juče izjavu kineskog zvaničnika da je rekao da Sjedinjene Države apelovaju da ukinu nezakonite jednostrane sankcije kineskim kompanijama. Međutim, vidimo da to samo ide nekom progresivnom putanju. Pa Amerika nema načina da pronađe nekakvu agendu izlaska iz sopstvenog poraza. Porazi u Vijetnamu, Koreji, Afganistanu nisu bili tako bolni, ali taj poraz u Evropi, a posebno definitivan, konačni poraz sa Rusijom, je nešto što niko u Americi nije očekivao, bar ne tako brzo. Tako brzo, praktično u te 2 godine, kad je ceo svet, zapadni svet, krenuo protiv Rusije, koristeći kao povod specijalnu vojnu operaciju, oni su samo ojačali rusku ekonomiju, ojačali solidarnost između raznih etničkih grupa u Ruskoj federaciji, ojačali poverenje u predsjednika Putina i praktično uradili niz nenamernih usluga ruskoj državi. Tako da, s te strane, oni su izgubili na svim poljima. I onda oni sad kao poludeli šeširdžija u nekom crtaću metafizičkom, oni sada sve dublje i dublje upadaju u problem. Sad šalju te F-16 zastarale avione koji nemaju nikakvu šansu, pre svega sa najboljim avionima vazdušnih snaga koji su sada pripremljeni da dočekaju te njihove F-16 varijante, posebno s tim pilotima koji nisu prošli onu pravu obuku i nisu prošli ni 10. deo letačkog iskustva koje moraju da imaju da bi uopšte imali šansu da se bore protiv bilo koga, ne protiv najboljih ruskih pilota, nego protiv bilo koga. Znači, oni su mogli da im istovremeno kupe i nekoliko hiljada hektara grobalja, prosto zemlje za groblja u Ukrajini, paralelno sa tim avionima, a istovremeno i da upozore one zemlje iz koje bi poletali, sa čijih aerodroma bi poletali ti F-16 poklonjeni NATO avioni za Ukrajinu, da ih upozore i da njima kupe isto neku količinu grobalja, jer će i tamo biti poslate one razumne rakete koje će pokazati Amerikancima da je gotovo, njihovo vreme je završeno. Oni su promovisali tu čuvenu knjigu Fukuyaminu Kraj istorije sa idejom da je kraj istorije pobeda njihovog sistema i da više nema istorije u smislu komešanja, u smislu različitosti, da će sve biti ravno, ali to će biti put u neku idealnu budućnost po njihovom modelu. Desilo im se da je stvarno došlo do kraja istorije, ali kraj istorije kako su oni promovisali, kako su oni vodili i kako su oni kreirali. Ta istorija, takva istorija više ne postoji, stvara se novi svet. Taj novi svet će preispitati ulogu Olimpijade, ulogu Europske unije, mesto Evrope kao kontinenta u čitavom svetu, odnos prema američkim imperativnim zahtevima prema celom svetu, rušenje globalizma, pokušaj jačanja suverenizacije, odbrana porodice. Znači, sve im se desilo suprotno od onog što su želeli i sa te strane na neki čudan način moram da kažem da glavni neprijatelji slobodnog sveta i Rusije najviše su uradili za slobodni svet i za Rusiju, pa i za sve nas, svojim pogrešnim, jezivim potezima koji njih vode u provaliju. Jezda će to koštati i mnoge među nama će koštati i mnoge zemlje će stradati na ovaj ili onaj način. Ali pogrešan potez je ovaj odnos prema Kini sada. Odnos prema Kini, to je ne pogrešan potez, to je samoubistvo, to je popeli se na najvišu zgradu u Americi i skočili sa vrha i rekli jest da ćemo poginuti, ali ćemo dugo leteti. Pa imamo fore, ne može niko da kaže da smo pali, nego još uvek letimo. Kako si? Letim. A to što letiš prema dole i ne možeš da izbegneš taj pad, to je drugi problem. Kina, to je ime dželata Amerike kome su se sami ponudili. Jedino što može Ameriku da spasi, a to njihove elite dobro znaju, je Trumpova pobjeda na izborima, jer oni će pokušati svim silama da ispadne kao da oni ne žele da ga puste, ali postoji šansa da ga oni puste, jer on može da ukoči propast u Evropi američkog imperializma, propast u odnosu na Rusiju, propast u odnosu na Kinu i da malo stvari olakšaju i da se s te strane narednih nekoliko godina pretvore u istoriju koju će građani Amerike moći da podnesu, a ne u istoriju totalne propasti Amerike na način kraja Rimskog carstva ili kraja svih tih imperija čiji je nestanak išao uz veliku buku i obeležen je u istoriji kao kataklizma. Ta kataklizma američke civilizacije koja se vidi u čitavom svetu je praćena i propašću američke privrede. Oni su očekivali da možda njihova vojska ne ostvari ono što su želeli, da možda njihova diplomatija ne ide putem uspeha kakav su očekivali. Ali to da će američka privreda stradati od kineske privrede i da će Kina u ekonomskom ringu zgaziti Ameriku, i samo je pitanje trenutka kada može od Amerike da napravi krpu, pocepanu krpu, koja nema ništa sem tih odštampanih para za monopol i bez ikakvog načina da se izvuče iz tog zagrljaja, ali Amerika ne ume da stane. Ona ne ume da kaže pogrešili smo, ajmo da se dogovorimo, ajmo da tražimo neki drugi model. Oni idu suludo, srljaju sve dublje i dublje i mislim da će Kina biti u stvari ta poslednja stanica istorije američke imperije, i Amerika će postojati naravno nakon toga, ali ne više kao imperija i ne više kao pretnja čitavom svetu. Evo samo još ovo, Bokane, kako komentarišete to što je Papa Franjo I koji je učestvovao na samitu G7? Zašto je učestvovao? Pa Papa je možda Francisco I, ali on je vrlo moguće i poslednji. Vrlo moguće i poslednji. Zašto? Zbog G7 ili zbog... Taj kraj istorije. Pa on više... Sam sobom, on ne otelotvoruje ni jedan, ni pravi, ni lažni ideal Vatikana u prethodnim vekovima. On se pretvorio u jednu marionetu. Njega koga tamo dočekuje? Nekoliko ljudi. Tamo nema oduševljenih vernika. Nestaju im vernici. Prazne im se crkve. Prodaju se i postaju, ne znam, klubovi. To više nije to više. Rimokatoličanstvo koje je kreiralo jedan svet kakav su oni želeli, u kome su gazili sve one koji su smatrali jereticima. Sada oni ne mogu da izađu na kraj ni sa svojim problemima i Papa stvarno postaje nekakav čudni PR NATO-a i postaje predstavnik zapadne civilizacije i više nema nikakvu samostalnost. Vatikan je kolonija sopstvenih pogrešnih ambicija koji su se srušili na njih. Sve ima svoju cenu. Ništa se ne dešava, a da ne platite ono što ste napravili. Vatikan je zaslužio da plati tu cenu i mislim da će sa padom, sa krajem vladavine Franciska I, Vatikan praktično prestati da bilo šta znači u političkom, a odavno ništa nije u duhovnom smislu. Tako da je s te strane to više jedan bizarni lik koji se kao klovn šeta u toj čudnoj odori i smeška i sve više liči na Bajdena. Samo treba da počne da pada sa tih svojih papamobila, pa da onda ta sličnost bude potpuna. Generalno, evo, ono što je u fokusu drugog dana sastanka na G7 jeste Kina. Čuli smo i ono o čemu se pričalo ovih dana, da je u tom nacrtu su uvedene sankcije pojedinim kineskim kompanijama, sve pod izgovorom da na taj način Kina pomaže Ruskoj federaciji. Koje mogu biti posljedice ovakve vrste zaoštravanja odnosa sa Kinom? Kina je izrasla u veliku silu. Ja bih dodao samo za prvu temu. Rusi su prošle godine napisali 2 crne knjige. Zločini banderinih nacista u Drugom svjetskom ratu i zločini kijevskog režima od 14. do 23. godine. Još 1985. godine je bila jedna studija dok sam studirao političke nauke u Zagrebu da će Kina 2033. godine biti ekonomski džim, prva ekonomska sila. Studenti su se rugali, podsmejavali se i dio profesora. Samo je manji broj profesora shvatio to ozbiljno i proučavajući ta ekonomska kretanja, istorijska kretanja, ipak su pratili. Vidimo gdje je 33. godina, a gdje smo danas i gdje je Kina. Kina je jedna mnogoljudna nacija. I ovdje kad je u pitanju Vatikan i Kina, ovdje samo da pomenem da je u projektu borbe Zapada protiv Istoka, ono što sam govorio u prvom dijelu, učestvovao Vatikan i on je aktivan činilac i dan danas. Vidjeli smo da sa početkom specijalne operacije ipak se svijet podignut na noge. Mnoge zemlje su povećale borbenu gotovost. Ja ponavljam da su u Americi održali pilotima predavanje da se pripreme i obučavaju za rat protiv Kine. Sam kineski predsjednik je rekao da je verovatnoća da moguće doći do rata sa Amerikom 2027. godine. Drugim riječima, sve zavisi od toga šta Amerikanci planiraju. Vidjeli smo posle neuspjeha na ukrajinskom ratištu, podigrali su krizno područje na Bliskom i Srednjem istoku, a vidjeli smo da još 49. godine, kad su podržavali Čang Kaj-šeka, ostavili su Tajvan kao neuralničku tačku da ga aktiviraju kad im zatreba. Tu su sada posle ovog sukoba od 7. oktobra američki nosači aviona, njihove nuklearne podmornice i podmornice sa nuklearnim bojnim glavama došle i u Sredozemno more, Crveno more, na jugoistok Azije, kod Južne Koreje. I Kina je jasno i glasno rekla da je Tajvan dio teritorije Narodne Republike Kine i verovatno da zavisi od situacije američke procene da li će uticati da se aktiviraju ovo područje. Svjesni su rizika i da je taj rizik vrlo komplikovan i da verovatno Amerikanci će nastojati da se to zadeste. Međutim, Kina, vidjeli smo da je kosmička sila. Sam predsjednik Kine je rekao da mi, kaže, ne pomažemo Rusiju, mi podržavamo Rusiju, ali ako bi došlo do sukoba Rusije i NATO-a, onda, kaže, treba da se zamisle šta će da ih snađe ove zemlje Zapadne Evrope. Tako da, ipak, Kina je jedan značajan faktor. To su Kina, Rusija, Indija i ove zemlje Latinske Amerike, Afrike pristupaju u programu BRICS-a, idu na međunarodnu saradnju uz poštovanje suvereniteta, odnosno saradnja na bazi poštovanja zajedničkih interesa, a ne poslušnosti diktata kako to su provodile Sjedinjene Američke Države i kako pokušavaju da danas sprovedu. Tako da Kina ne može da bude faktor koji se može zaobići. I ovdje treba da istaknem još jednu činjenicu. Kad je u pitanju Vatikan, na političkim naukama u Zagrebu, to gledam i kao vojnik, kao politolog, iz istorije religije sam učio. Kaže, najpogonija, najreakcionija crkva u istoriji religije je Katolička crkva. Katolička crkva je napravila veliki uspjeh na Balkanu. To je bilo pravoslavlje. Oni su čak 1956. godine stanovništvo Hrvatske preveli u katoličanstvo. Prije Kosovskoj bitke bilo je na teritoriji Balkana 15 srpskih država. Uz ovaj plan razbijanja Jugoslavije koji je donet kod ministra odbrane 1976. godine, ministra odbrane Nemačke, Engleske, Španije i Vatikan, razbijanje Jugoslavije, proteli su Srbi iz Hrvatske, proteli su Srbi sa Kosova i Metohije, šta su radili u Makedoniji i sada šta, tako reći, koliko su smanjili broj Srba na Kosovu i Metohiji i nastoje da ih vrše svaki dan pritisak i zločine da proteraju Srbe i žele da ukinu Republiku Srpsku, tako da su ipak na određen način uspjeli da brojčano smanje, a u Albaniji, severno Albanije, to su potomci Nemanjića, da sad ne nabrajamo, ili Vatikan sa Nemačkom je krajem 19. i početkom 20. vijeka postigao veliki cilj na Kosovu i Metohiji. Dolaskom Turaka na vlast, to je posebno Vera Erlich, ona je sarađivala sa Cvijićem, napisala u knjizi Povijest civilizacije. Prvi popis, to često ponavlja 1457. godine, samo 1% je bilo Šiptara na Kosovu i Metohiji, a 98% Srba, 1% starih. 1871. godine, u vrijeme prve ove borbe protiv Srba, porasli na 32%, a 1899. godine 48% Šiptari, a 24% Srbi. Da bi 1921. godine porasli na 66% Šiptari, a samo 26% Srbi. Nemci su krajem 19. i početkom 20. vijeka iz Austrougarske privremeno mijenjali vjeru i naciju da bi ujedinili albanska plemena, jer je bilo teško ujediniti iz prostog razloga što su bili štrkani po tim planinskim predjelima, čak nisu imali jedan zajednički jezik, da bi formirali su državu Albaniju da se spriječi Srbiji prodor na Jadransko more. Tako da Vatikan i danas igra značajnu ulogu i on je aktivan faktor i aktivan planer u svim aktivnostima što rade Sjedinjene Američke Države i pokušaj Pape da nađe jedan kompromis, da utiče na Kinu je upravo cilj njegove posete. Mada to je tako sada vrijeme da više on tu ne može da postigne neki uticaj. U svakom slučaju to je jedan napor da bi bar za određeno vrijeme stvorili privid borbe za mir, a ne borbe za ratne uslove. Međutim, procene i izjave i sa zapada, isto kako govore, suprotno. Papa, samo da nešto kažem interesantno oko toga. Ja mislim da je Vatikan taj papirni zmaj koji se izduvao potpuno i da je to onaj čarobnjak iz Oza koji preti i nekim strašnim glasom govori, a kada priđete skroz vidite nekog čičicu koji tamo sedi i skriva se od svakoga, uplašan od samog sebe i ne od drugih. Znači, taj Vatikan koji je stvarno strašan, koji nas je sahranio i u 19. i u 20. veku, koji je na nas užasno uticao i u srednjem veku, on sada je platio cenu. On je pred Bogom, istorijom i večnošću platio sve svoje cene. Oni nestaju. Nestaju njihovi sveštenici, nestaje broj njihovih vernika. To se nevjerovatno smanjuje. Amerika je odavno izbacila katoličanstvo iz svih mogućih varijanti. Sad izbacuje i protestantizam. Pretvara se u neku vrstu ezoterijske i ateističke priče. A da ne govorimo tek o Engleskoj, koja više mrzi papu nego što mrzi Srbe. Znači, s te strane, poslednji njihov pokušaj, za koji ja realno znam, jer to znam detaljno i uživo, kada je Jovan Pavle II. Pokušao u vreme bombardovanja Jugoslavije da dođe u Beograd, da stane ispod tih aviona, među kojima su mnoge zemlje, bar nominalno katoličke, ispod tih pilota, i da poziva na mir. I da time se udene među nas i da pokuša da dobije neke poene. To je sve išlo preko kardinala Ratzingera, kasnijeg pape Benedikta XVI. Međutim, tome se oštro suprotstavio naš patrijah Pavle. On nije dopustio to, iako je i Milošević već razmišljao o tome. Ja sećam se odlično tih, jer sam bio tu negde među ljudima koji su razgovarali na sve te teme i znam tačno kako je bilo. I odbijen je. Sa pravom je odbijen papa. Nije mu dato da uđe nama u stomak time što će da učini nešto za nas, pa će onda time da se odbrani nekakav njegov interes. Pa eto, on je stao raspet ispod aviona, ispod bombi. To je eliminisano. Tako da oni polako odlaze u fade out, što bi rekli Amerikanci, i nestaje taj Vatikan o kojem možemo da čitamo i u njegovom uticaju, u njegovom značaju i o svemu ostalom, ali taj i takav Vatikan ne može da izađe na kraj sam sa sobom. Oni nemaju ženjeno sveštenstvo. Oni nemaju mogućnost da prikupe u semeništa svoje, da prikupe dovoljno ljudi, da zadrže 10. deo eparhija, parohija i crkvi koje oni imaju. Sve im se raspada, a da ne govorimo da politika koja je ušla u Vatikan sa svih strana oduzela im je Latinsku Ameriku, oduzela im je veliki deo Azije, a da ne govorimo da je Rusija pravoslavna, a Kina ima neku svoju konfučijansku varijantu, tako da oni više nemaju kud, sa koje strane oni mogu da utiču. Francuska, ona mrzi rimokatoličanstvo više nego bilo ko drugi. Pa Francuska uništava svoje rimokatolike, Francuska uništava svoje tradicionaliste i zato papa pokušava, jer nema više moć, on pokušava da igra tuđu igru. On pokušava sad da bude LGBTQ aktivista, on pokušava da govori u korist onih zemalja koje ne podnose rimokatolike, onih zemalja koje su napravile čitavu priču o pedofiliji vatikanskih sveštenika, koji su to radili ranijim decenijama, ali taj napad krenuo u poslednje vreme jer je Zapad odlučio da eliminiše tog nepotrebnog, preglomaznog igrača koji im je služio vekovima, sad im više ne treba. Nova faza, ta priča sa Klausom Schwabom, ta priča sa tim konceptom u kome se traži zlatna milijarda, u kome se pokušava uništenje Rusije, u kome se Sloveniji i pravoslavlje pokušavaju da postanu kao glavni neprijatelj, da budu poraženi njihovim oružjima, jednostavno Vatikan im više ne treba. To je kraj priče o Vatikanu, naravno na Božju i ljudsku radost. Ovdje se, molim vas, ne smije zaboraviti istorijska činjenica 1937. godine. Pitao sam, bio sam blizak sa blagopočivšim patrijarhom Ireneom i mitropolitom Antihronom, zašto ćute o patrijarhu Varnavi, koji je sprečio 1937. godine da su svoj konkordat. Jer da je prošao konkordat, bio bi papa i ovdje isto kao u Zagrebu. Ta čuvena krvava litija, kad je bila litija od Patrijaršije, knez Mihajlo, pucali su žandari u žive ljude. Ovdje na glavnoj ulici. To je bio Spasovdan, baš na Spasovdan. Na Spasovdan su čuvena krvava litija i on je uticao, založio svoj život da ne dođe katolicizam u Beogradu. Oni i dalje nastoje da pokatoliče što više, a inače nemamo ni vremena, to sam proučavao na političkim naukama, kako su u pojedinim zemljama na krv način uvodili katolicizam. Ali to je sve prošlost, to je sve prošlost. Sadašnji Vatikan. Sadašnji Vatikan više ne postoji. On sad može da ne postoji. Ajde da vidimo, da, šta je potrebno. Ali ovo je bitno da naši građani shvate koliko je naša Srpska pravoslavna crkva, prvo što je u srednjem vijeku sačuvala kontinuitet državnosti i pred Drugi svjetski rat spriječila da ne dođe do koga. I još prije, jedno 15 godina, nisu živi ti akademici, dočekao ga tamo i kaže hrišćanstvo je jedno, treba da se ujedinimo. To nije bilo davno, prije agresije. Ja kažem, jeste hrišćanstvo, ali pravoslavlje baštini izvorne postulate ovog hrišćanstva, a ne katolička crkva. Često spominjem zašto su bombardovali i uništili spomenike materne kulture u Siriji, ove hramovi crkve, zato što su to prvi spomenici materne kulture pravoslavlja. Zašto uništavaju spomenike materne kulture na Kosovo i Metohiji? Podignuti manastiri crkve kad nije bilo američke države, kad nije bilo Šiptara, a ušlo u UNESCO. A danas se prikazuju evropskim liderima i posebno papi da je to baština šiptarskog naroda. Ali Amerika ne koristi Vatikan. Amerika je protiv Vatikana, protiv Srbije, protiv pravoslavlja, protiv smisla, protiv Boga. Amerika protiv Boga. I što im smeta Papa koji nema veze s Bogom? Nikakve veze s Bogom nema. Da vidimo da li... Koliko je pogana crkva. Ja sam završio akademiju 69-73. godine u Zadru. Tamo je renoviran crkvi i manastiri. Crkve, ispod oltara crkve Sveta Stošća nađane 6000 dječjih kostura. Tako je humanizam bio njihov. Da li je ovo i rat protiv Evrope? Putin je upozorio pre svega evropske političare da, kako je rekao, trpe poniženja zbog Sjedinjenih Država. Европейские политики проглатывают и унижение, и хамство, и скандалы со слежкой за европейскими лидерами. А США их попросту используют в своих интересах. То заставляет покупать свой дорогой газ. Кстати говоря, в 3-4 раза в Европе газ дороже, чем в США. Вот как теперь, например, требуют от европейских стран наращивать поставки вооружения Украине. Кстати говоря, требования постоянные, то там, то здесь. И санкции против них вводят, против экономических операторов в Европе. Вводят за милую душу, без всякого стеснения. Вот теперь заставляют наращивать поставки вооружения Украине, расширять свои мощности по производству артиллерийских снарядов. Послушайте, кому эти снаряды будут нужны, когда закончится конфликт на Украине? Как это может обеспечить военную безопасность Европы? И непонятно. Сами это США вкладывают в военные технологии, причем в технологии завтрашнего дня, в космос, в современные дроны, в ударные системы на новых физических принципах, то есть в те сферы, которые в будущем будут определять характер вооруженной борьбы, а значит и военно-политический потенциал держав, их позиции в мире. А этим сейчас отводят такую роль. Вкладывайте денежки туда, куда нам нужно. Но это же не повышает потенциал никакого европейского. Ну, бог с ними, пускай для нас-то, может быть, это и хорошо. Da, kako to može da obezbedi vojnu bezbednost Evrope, između ostalog rekao je Putin u ovom govoru, a evo pitaćemo i Andreju Lovića koji nam se javlja iz Nemačke na ovu temu. Baš današnja vest je da je NATO usvojio plan o dugoročnoj pomoći Ukrajini, a koji između ostalog podrazumeva da će ta pomoć Ukrajini biti vođena iz američke vojne baze u nemačkom gradu Vizbadenu, pa eto, hoće li to uticati na veću bezbednost Nemačke ili suprotno? Dobro večer, Jelena, vama u studiju i svim gledalcima. Pa, naravno da će to još i povećati tenzije između Ruske federacije i NATO pakta, zato što ovo što se sada upravo dešava u Nemačkoj, a to je laviranje između podrške Ukrajine sa jedne strane, a sa druge strane nekog strateškog balansa između Berlina, Brisela, u smislu ne Brisela Evropska unija, nego Brisela i Monsa NATO-a. To je veliki raskol se dešava upravo u Berlinu zato što čak i SPD koji je kao politička stranka možda iz ove semafor koalicije najbliža i Ruskoj federaciji gdje su političari iz SPD-a imali još izuzetne kontakte do početka specijalne vojne operacije u Ukrajini sa Moskvom. Upravo tu vidimo taj raskol da je kancelar Scholz popustio pod američkim pritiskom i pod diktatom Josefa Bidena i Jastrebova sa Capitol Hilla da sve što može Nemačka da učini po pitanju pomoći Ukrajini da će to učiniti. I danas ova vest da će u Wiesbadenu da se stvori takozvana NATO komanda za Ukrajinu. Šta to podrazumeva? To podrazumeva logističku podršku sa jedne strane, onda podršku po pitanju nabavke naoružanja. Čuli smo i pre nekoliko meseci inicijativu češkog predsjednika Pavela da se za Ukrajinu kupuje na trećim tržištima municija, pre svega za artiljeriju 155 i 152 mm, dakle granate. Također će se iz Visbadena sva obaveštajna infrastruktura i naravno i ta vrsta komunikacije koja se dešava između američkih i drugih satelita sa ukrajinskim položajima, to će se sve rukovoditi iz Visbadena. Znamo da je od 1945. godine na ovamo Nemačka zaista, pogotovo u zapadnom delu, kolonija Sjedinjenih Država, ali kancelar Scholz se grčevito borio da ne dođe do eskalacije sukoba, a smatramo da i mnogi političari u Nemačkoj, pre svega opozicioni političari koji su iz Saveza Sare Wagenknecht ili iz Alternative za Nemačku, smatraju da je ovo jedan dalji korak ka eskalaciji sukoba same Nemačke sa Ruskom federacijom. Ako dozvolite konstataciju po pitanju ruskog javnog mjenja, kako će ono reagovati na ovu današnju vest, smatram da je očigledno da će Putinu porasti podrška unutar Rusije kada Rusi budu sagledali situaciju i vidjeli da se upravo iz Nemačke, iz Visbadena, koji je inače bio potpomognut od strane ruskog cara, pošto je Visbaden jedna od glavnih banja ovdje u Nemačkoj, dakle banjski grad, da se baš iz tog grada koji je doživio procvat pre 150 godina upravo zahvaljujući ruskom caru, da se iz tog grada rukovodi tom nekom vrstom operacije NATO snaga u Ukrajini. Zato što je ovo još jedan korak ka tome da možda i za par meseci vidimo NATO vojnike na ukrajinskom tlu. Spisak na sajtu Savezne vlade. Između ostalog, Nemačka je predala Kijevu HIMARS, PV opremu i tenkove. Je li dalje ostaje pri onome što smo čuli, čini mi se, juče, da više nema patriota za Ukrajinu ili se i tu nešto promijenilo? Pa desio se jedan interesantan sukob između generalštaba, Saveznog ministarstva odbrane i kancleranta. Dakle, kanclerant je zatražio jednu procenu nemačkog generalštaba koliko patriot sistema mogu da se isporuče Ukrajini. Međutim, problem je u tome što je nemačka PVO zaštita i pre ovog sukoba u Ukrajini već bila deficitarna po pitanju patriot sistema i nekih drugih PVO sistema što se tiče odbrane teritorije. Dakle, trupna PVO je također u deficitu, međutim PVO teritorije svakako, a pre nekoliko meseci je zaključen sporazum između Nemačke i Izraela oko nabavke takozvanog sistema Arrow 3. To je PVO velikog dometa koji bi zamenio određeni kontingent Patriot sistema. Stoga je verovatno da se neće više isporučivati Patriot sistem iz Nemačke upravo zbog toga što će onda Nemačka ostati bez zaštite svog vazdušnog prostora, a dok ne stignu te Arrow 3 rakete koje će vjerovatno stići tek u prvom polugodištu 2026. godine. Dakle, to ima vojni i tehnički aspekt. E sad, naravno, ako Sjedinjene Države budu pritisle Šolca po tom pitanju još više, prepostavljam da će se isporučiti možda još jedna baterija Patriot sistema u Ukrajini. Ali to svakako neće promijeniti odnos snaga u Ukrajini dramatično, niti će to moći da obezbedi Kijevu zaštitu teritorije od ruskih napada, zato što znamo i sami da je već nekoliko patriot sistema uništeno u Ukrajini od strane ruske artiljerije. Dakle, vidimo da Ukrajina gubi na frontu polako, ali sigurno, i da je ovaj današnji potez što se tiče Vizbadena, a i naravno summit G7 u Italiji, da je to samo još jedan dokaz nemoći Zapada koji po onoj Heartland teoriji Mekinderovoj pokušava da osvoji istočnu Evropu i time Heartland i evroazijski kontinent kako bi onda zavladao svetom, odnosno grčevito se bori da tu vlast ne preda novom svetu koji je u nastajanju, a to je naravno BRICS. Hvala mnogo na ovom uključenju. Andrej Lović govorio je za emisiju Rat uživo iz Nemačke, a mi prelazimo na sljedeću temu. Kakav je NATO plan kada je u pitanju prebacivanje trupa iz Sjedinjenih država u Evropu? NATO razvija višestruke kopnene koridore, putem kojih bi u slučaju velikog evropskog kopnenog rata sa Rusijom na prve linije fronta prebacivao američke trupe i oklopna vozila, piše RT Balkan, pozivajući se na britanski telegraf. Ove ambicije alijanse u posebnom su zamahu, naročito otkako su se lideri Vojnog saveza na samitu u Vilniusu dogovorili da spreme 300.000 vojnika koji će biti u stanju visoke borbene gotovosti. Planirano je da američke trupe sleću u holandske luke pre nego što se ukrcaju na vozove koji će ih prebacivati kroz Nemačku, pa dalje do Poljske. U slučaju ruske invazije na NATO, trupe bi se okupljale u Rotterdamu. Ako NATO snage koje ulaze u Evropu iz Holandije budu pogođene ruskim bombardovanjem ili ukoliko budu uništene luke u Severnoj Evropi, alijansa će se fokusirati na luke u Italiji, Grčkoj i Turskoj. Odatle bi vojska kopnom mogla da prelazi preko Slovenije i Hrvatske do Mađarske, koja deli granicu sa Ukrajinom. Slični planovi postoje za transport snaga iz turskih i grčkih luka preko Bugarske i Rumunije do istočnog krila alijanse, a kako Telegraf piše, izrađuju se i planovi za transport trupa preko luka na Balkanu, kao i kroz Norvešku, Švedsku i Finsku. Na ovim koridorima vojska neće biti ograničena lokalnim propisima i bit će slobodna da prevozi pošiljke bez uobičajenih ograničenja. Ranije se naime francuska vlada žalila da su njeni tenkovi birokratskim procesima bili zarobljeni na stranim granicama, dok su pokušavali da se rasporede u Rumuniji u okviru nove šeme odbrane od ruske invazije. Luke u Severnoj Evropi, poput Holandije, Nemačke i država Baltika, smatraju se posebno podložnim ruskim raketnim napadima. Da, šta to sprema NATO, ako možemo ukratko da protumačimo na osnovu ovih planova? Pa, realno gledano, oni spremaju đubrenje Evrope svojim telima, leševima svojih vojnika sa sve uniformama. Oni će u stvari uraditi ono što je bila sudbina Trećeg rajha tokom 1944. i 1945. godine. Kao što za sad se Evropu đubre samo leševi ukrajinskih vojnika, uskoro će biti mnogo više i poljskih, pa francuskih, to smo čuli u najavi, eto vidim i američki. A kada se u brodovima i u avionima budu vraćale desetine hiljada mrtvih američkih vojnika, vidjet ćemo kako će Amerika da reaguje na to. Jer to više neće biti video igrica gde se oni smeju između dva odlaska u pub ili bioskop, nego će to biti deo njihove realnosti. Znači, oni nemaju nikakvu šansu da onakvi kakvi su danas, razmaženi, koji ne mogu da žive bez Coca-Cola, bez hamburgera, koji ne mogu da žive bez određenih sadržaja, bez svojih perverzija. Oni jednostavno nisu sposobni da se sukobe sa nekim čečenskim, dagestanskim, ruskim, a kamoli u kineskim vojnicima koji imaju drugačiju logiku. Znate, Kina ima najveći kapacitet podnošenja sopstvenog stradanja. Znači, vi u Kini, ako 300.000 vojnika pogine kineskih u nekom njihovom ratu, to ne može se poredi sa reakcijom i sa oslabljenjem njihove pozicije, posebno društvene pozicije, kao recimo ako strada 300.000 američkih vojnika ili ako strada 300.000 NATO vojnika. Kina, ona može samo da dozvoli da ima još jedno dete i još jedno dete da mogu da se rađaju i ona će nadoknaditi u roku od 18 godina, oni će nadoknaditi sve moguće gubitke. To su toliko moćne i brojne vojske. Za razliku od toga, nisam siguran da 1 milion ili 2 miliona ili 5 miliona mrtvih može da podnese Zapad. Znači, samo da završim s ovim. 45. godine je propala jedna projekcija nove Evrope, kako je to zvao Hitler, ili kako je to sanjao Mussolini, ili kako su to Hirohito i japanski car razmišljali, i stvoren je novi svet. Taj novi svet se pretvorio u neku vrstu falsifikata ili nastavljača Trećeg rajha. Iako su krenuli iz pozicije protivnika. Oni sada se raspadaju na isti način na koji se Hitlerova koalicija njegove Waffen-SS trupe na istoku, njegovi vojnici. Na isti način sada oni nestaju, i ekonomski, i privredno, i kulturno. Nestaje američki san, američki svet. Sve se to polako gubi i stvara se nova dimenzija. Gde će oni da prođu kroz Mađarsku kad Mađarska neće da pusti da njihove trupe prolaze kroz Mađarsku? Pa nije isto Hrvatska i Mađarska. Nije isto poslušnička vlast i vlast čoveka koji pokušava da bude suveren i u okviru NATO-a i u okviru Europske unije. Najveću nadu čovečanstvu nude oni politički lideri koji su državotvorni, koji su suvereni. Ti lideri poput Orbana, Sija, Putina, ja bih rekao i Dodika i Vučića, to su, bez obzira na njihove strategije, bez obzira na njihove postavke, oni su spremni da svaku situaciju okrenu u korist njihovog naroda i njihove države. To je kao talasi, gde onaj ko ume da koristi talase, on će na talasima da preskoči prepreke koje su napravljene da ga unište. Znači, ne možeš sa suverenim vladarima, ne možeš sa suverenom politikom, ne možeš sa normalnom opozicijom, a ne opozicijom koja je plaćana i puna stranih agenata. Ne možeš sa narodom koji je isključio CNN, isključio tu vrstu zapadnih trovačnica, ne možeš sa njima da ostvariš one ciljeve koje oni žele. I džaba im to muvanje, priča o linijama, koridorima, kad će to sve da se završi ili kao prazna priča ili kao đubrenje Evrope. Očigledno da Sjedinjene Države prave sada te kopnene koridore po Evropi. Čuli smo ju na prilogu zašto. Tu spada i Balkanski koridor. Koliko to može da utiče na... Ovo je jedna obmana javnog mnjenja s obzirom na činjenicu da ti koridori, to je samo legalizacija postojećih koridora. Sjedinjene Američke Države imaju u 72 zemlje oko 800 baza. Imaju združene strategijske komande za sve kontinente i Tihi okean. Združena komanda strategijskih snaga u Nemačkoj ima, njihov štab je 1200 ljudi, a ova združena komanda za srednji i bliski istok ima oko 1900 ljudi u štabu. Još 17. godine Stoltenberg je na jednom samitu NATO-a izdao zadatak da se popravljaju putevi, pruge, mostobrani, nadvožnjaci, tako da mogu da podnose tešku tehniku u slučaju rata sa Rusijom, odnosno rata protiv Rusije. Drugim riječima, to je, ti koridori su već isplanirani. Putevi koji se rade posebno kroz Hrvatsku i kroz zapadnu Evropu, vidimo kad malo pogledamo tu putnu mrežu, ipak svi ti putevi su idu prema Rusiji. Drugim riječima, ne može osvojiti teritorija bez obzira na nadmoć u vazduhu ili u kosmosu ako ne dođu kopnene trupe, ako ne dođe kopnena vojska, ne dođe vojnik. I upravo oni tim legalizuju ono što su već radili, odnosno da opravdaju to što su radili, a naravno da informiraju nove jedinice. Ja često ističem, pre 2 mjeseca, 3, formirali su novu brigadu od 5000 ljudi u Bugarskoj, komandant Italijan, a popunjava ljudstvo iz Crne Gore i Makedonije. A još za vrijeme Trumpa, da podsjetimo da je naoružavana i Rumunija, i Bugarska, i ova gore Mađarska, i gore Ukrajina, Poljska, ove tipi baltičke zemlje. Drugim riječima, to je jedan dugoročan program pripreme za borbe Zapada protiv Istoka. Vidjeli smo na početku specijalne operacije kad su smijenili jednog od rukovodaca, komandanata Nemačke, kaže kad se vrati iz Estonije. Zašto iz Estonije? Zato što je išao u inspekciju jedinica Nemačke koja je u Estoniji. Drugim riječima, Amerika priprema se da rat sa Rusijom, ako ne dođe do ovih mirnih pregovora o kojim smo govorili na početku emisije, a treba imati u vidu da pukotine u Evropi nastaju upravo iz razloga što su socijalne razlike u samim zemljama zapadne Evrope velike, dolazi do štrajkova, pobuna, i ako bi došlo do prešenja rata, ko bi prvi stradao, ko bi prvi imao velike gubitke i u tehnici, i u ljudstvu, opet zapadna Evropa, prvenstveno Nemačka, pa ostale zemlje. Jer ti prvi raketni udari padali na centre evropskih zemalja. Ovdje je simptomatično i po prvi put se javlja da američko rukovodstvo upozorava i svoje stanovništvo od proširenja rata, jer Amerika, osim onih 4 godine građanskog rata, nije imala rat na svojoj teritoriji. Iako su bili, tako reći, od 246 godina postojanja u ratu, 222 godine, odnosno 218 godina van svoje teritorije. Postoji opasnost, ako bi došlo do proširenja rata, svjesno je američko rukovodstvo da može doći do dejstava po teritoriji Sjedinjenih Američkih Država i upravo zato upozoravaju stanovništvo da se pripreme za eventualno proširenje rata i zaštita da fortifikacijski vrše uređenje teritorije ukoliko bi došlo do proširenja. Mada ovdje su i neke, ja često to ističem, zaboravljamo, opet da pomenem, to su 52 države. 1996. godine naša televizija je prikazala kako su Amerikanci sravni dio Teksasa, kada je Teksas pokušao da ne sprovede neke odluke centralne vlasti, odnosno pokušaj odcepljenja. Drugim riječima da Amerika biće sila, ali više neće moći da kontroliše, da diktira ponašanje u međunarodnoj zajednici, a boga mi teško će i diktirati ponašanje svojih 52 države. Da, da li možda da diktira ponašanje u Izraelu? Evo, i to je tema naredna. Gledamo kratak pregled najvažnijih informacija kada je u pitanju sukob Izraela i Hamasa. Sukob Izraela i Hamasa ulazi u 252. dan. Izraelska vojska saopštila je da nastavlja operacije u oblasti Rafe na jugu pojasa Gaze, eliminišući pripadnike grupe i locirajući oružje i podzemne tunele. Pripadnici brigade Nahal pronašli su i uništili više eksploziva koje je uskladištio Hamas, navodi se u saopštenju IDF-a. Načelnik južne komande IDF-a generalmajor Jaron Finkelman tokom posete trupama u Rafi rekao je da vojska neće stati dok se njeni ciljevi ne ostvare na jugu pojasa Gaze. Plan je jasan, nastavljamo da idemo napred dok ne postignemo svoje ciljeve, rekao je Finkelman. Na severu pojasa Gaze, gde su Palestinci najteže pogođeni glađu, stanovnici kažu da preživljavaju samo od hleba zbog akutne nestašice povrća, voća i mesa. Britanska agencija Reuters prenosi da su cene hrane na pijacama previsoke, te je, na primjer, cena kilograma zelene paprike skoro $90. Umiremo od gladi, svet nas je zaboravio, izjavila je majka 6 dece iz grada Gaze. Izraelska vojska saopštila je da su njeni sistemi protivvazdušne odbrane oborili 11 od 16 eksplozivnih dronova koje je lansirala libanska grupa Hezbollah u posljednja 72 sata. U videosnimku na objavi IDF-a na platformi X vide se snimci nekih oborenih dronova. Grupa Hezbollah preuzela odgovornost za lansiranje više desetina raketa Kaćuša i Falak na grad Kirjat Šmona na severu Izraela. Visoki zvaničnik Hamasa Osama Hamdan izjavio je da niko ne zna koliko je izraelskih talaca preostalih od 116 otetih u pojasu Gaze. Nemam pojma o tome, niko ništa ne zna, rekao je Hamdan. Hamdan je između ostalog izjavio da Izrael mora da pristane na potpuni prekid vatre pre bilo kakvih pregovora o oslobađanju talaca. Američka vojska je saopštila da je uništila 2 patrolna čamca jemenske grupe Houthi, brod bez posade i dron iznad Crvenog mora. Portparol grupe Houthi, koja kontroliše najneseljenija područja Jemena, izjavio ranije da su Houthi gađali Verben u Arapskom moru kao i Sigardijan u Crvenom moru. Pokret Ansar Allah, koji kontroliše veći deo jemenske obale Crvenog mora, počeo je da napada brodove povezane sa Izraelom, otkako je sukob na Bliskom istoku eskalirao. Napadi su doveli do opadanja brodskog saobraćaja kroz Suetski kanal. Huti objašnjavaju svoje postupke kao pomoć Palestincima i kažu da se ne mešaju u slobodu plovidbe u regionu. Arapske i muslimanske zemlje su više puta upozoravale SAD da će bezuslovna podrška akcijama Izraela u pojasu Gaze dovesti do širenja sukoba u celom regionu. Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su zauzvrat počele da gađaju mete Huti sredinom januara. Jemenski pobunjenički pokret Ansar Allah, podsjetimo, nedavno je napao američki nosač aviona Dwight Eisenhower u Crvenom moru 2 puta za 24 sata. A više od 1,5 miliona muslimanskih hodočasnika okupilo se u Mekiji u Saudijskoj Arabiji na početku hadža, koji se ove godine održava u vreme kontinuiranog napada Izraela na pojas Gaze. Godišnje hodočašće počelo je u prisustvu vernika koji su odorama kružili oko Kabe u velikoj džamiji u Mekiji, a mnogi su izražavali tugu nakon 8 meseci izraelskog rata protiv Gaze. Po poslednjim informacijama, najmanje 37.300 Palestinaca je ubijeno, a njih oko 85.000 je ranjeno u izraelskim napadima od 7. oktobra prošle godine na pojas Gaze, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi, koja je pod kontrolom Hamasa. Da, i nekako nam se čini da ovaj sukob ide, bez obzira i na apele, i uvek sa još većom brutalnošću u danu ranije, ako pravimo neke paralele. Juče smo imali informaciju da će možda Hamas i Izrael da se dogovore, ali to je već sada pase i vidimo da rastu tenzije čak i u Crvenom moru. Pa pre nekoliko dana smo imali tu operaciju Shin Beta koji su prerušeni u Hamas uniforme, uspeli da upadnu u jedan njihov centar i da oslobode nekoliko svojih talaca koji su bili zarobljeni. Sad odmah se postavlja pitanje kako je moguće da u tim nemogućim okolnostima, u sred te priče, oni prerušeni u Hamasove vojnike, upadaju unutra, oslobađaju svoje taoce u toj komplikovanoj varijanti koja liči na Mission Impossible akciju, a nisu uspeli da predvide i reaguju na prelazak granice ogromna količina onih likova kao iz Pobesnelog Maksa, onim smešnim oruđima, oružjima, kao za staro gvožđe, koji su prelazili i kasapili ih nakon toga satima bez ikakve reakcije. I to je ono što ljude interesuje. I onda odmah se setimo da je Soroš finansirao Hamas, da Soroš finansira propalestinske demonstrante u čitavoj Americi, posebno na univerzitetima. I vi vidite u stvari da i CIA i Soroš igraju jednu igru koja ne može se podeli na to da su oni tobože na strani Izraela, a protiv arapskog palestinskog stanovništva, nego je tu neprestano ideja rat, ideja je sukob, ideja je krv, ideja je smrt, ideja je da jedni udaraju, da se drugi svete, pa da se onda prvi još žešće svete ovim drugima i tako u krug. Oni su uspeli da pokrenu taj krvavi lanac koji se neće prekinuti. Neće se prekinuti. Ja predviđam da se nikad neće prekinuti. Do kraja sveta. Čak i ako kraj sveta bude vezan za tu teritoriju. Znači, nema šansi da dođe ni do primirja, ni do mira između arapskog stanovništva koje sebe naziva Palestincima i Izraela. Mržnja palestinskog stanovništva prema Izraelu i pre ovih događaja je bila apsolutna. Apsolutna. A istovremeno mržnja izraelskog stanovništva, to jest Jevreja u Izraelu, prema arapskom stanovništvu je bila apsolutna. I ne možete sa dve apsolutne mržnje da reagujete na način. Tu nema onog mudrog koji će pomoći, a posebno kada vidite da se likovi poput Soroša ili poput ljudi iz CIA mešaju čas na jednoj strani, čas na drugoj strani, veštački izazivajući sukobe. Kakav je to način? Šta oni tu planiraju i sa Turskom, i sa Rusijom, i sa Sirijom? Kakve su posljedice u toj čudnoj šahovskoj igri u kojoj mi pristupujemo nekoj završnici koja nam nije najjasnija, jer očekujemo da se uradi nešto što se ne desi. Znate, Mosad se raspao, autoritet Mosada se raspao na komadiće. Reč Mosad izaziva osmeh, ironiju i cinizam u celom svetu, a pre toga je pomen Mosada izazivao strah, izazivao ogromno poštovanje prema njihovim sposobnostima, koje su, evo recimo, ovi Shin Beta malo pre pokazali u tom obračunu i otmici živih talaca i sred njihovog centra gde su bili zarobljeni od strane Hamasa. A postoji li možda mogućnost saradnje ili ne? Ne, CIA sve pravi. CIA je napravila haos. Kakav? Znači, Mosad se pouzdao da je CIA njihov partner. Ko je ikada poverovao da Amerikanci mogu da budu vaš partner i da američka služba može da vam pomaže, taj je unapred završio na nekom đubrištu svetske istorije i platio je strašnu cenu. Ta strašna cena, ne samo ostavkom ljudi koji su bili odgovorni, nego nestankom poverenja u obrambeni sistem Izraela, koja je apsolutno, to je rezultat CIA. Zašto je to CIA uradila? Zašto je uništila obrambeni sistem Izraela? To je njihova stvar. Oni to znaju bolje nego mi. Mi smo doživjeli to da predstavnik Izraela se išeta sa sednice Ujedinjenih nacija kad treba se glasa o rezoluciji o tobožnjem genocidu u Srebrenici, a da predstavnici Palestine i Irana glasaju za rezoluciju, a protiv naših interesa i protiv Republike Srpske. To nam daje šansu da bez obzira na onaj prvi motiv kada gledamo pobijenu decu, stradale ljude, neverovatnu količinu civila koji sve više i više nadmašuje onaj broj stradalih Jevreja na samom početku tih, u oktobarskom početku tih akcija, ali mi moramo i možemo sad ovog puta da se zaustavimo i da kažemo, vi vodite svoj rat koji ne traje od juče, nego traje vekovima. Palestina nije ime tog arapskog dela naroda tamo. Palestina je ime čitave teritorije gde su Izrael, Palestinci, Jordan. I s te strane ne želimo da učestvujemo u tom sukobu i da budemo po 100. put onaj koji će platiti cenu tuđih sukoba i organizacije CIA koje to sve naprave. Evo, nastavljamo za 50 sekundi tačno reklame. A to kad su otkrili da Soroš finansira kompletno 3, 2, 1. Da, nastavljamo. Evo, generale, još toliko vremena da i vi date komentar na sukob Izraela i Hamasa. Sada i postavlja se ono pitanje, da li se stavlja znak jednakosti između Hamasa i Palestine? Ovo je sukob koji traje od Drugog svjetskog rata pa do danas. Mi smo od 1947. 1948. godine imamo sukob, pa pregovori, pa primirja, pa mnoge žrtve, pa pojedinici dobiju Nobelove nagrade za mir, pa se opet nastavlja. Ovo je jedna režija. 7. oktober je čista režija koja više ne može da se izbjegne, ali koja je izmakla kontroli. Trebalo je da bude, da se izazove svetsko javno mnjenje protiv palestinskog naroda, protiv Hamasa, protiv toga. Međutim, vlast Izraela je učinila suprotno, tako da je svijet okrenula protiv sebe. Niko nije protiv jevrejskog. Ono što su Jevreji doživjeli u Drugom svjetskom ratu, niko ne odobrava. Ne odobrava ni danas. I umjesto, posle Drugog svjetskog rata, da se bore za, imaju svoju državu, kako im je ponuđeno, da priznaju susjede, komšije, oni su krenuli da provode teror, odnosno genocid, isto ono što su radili hitlerovci, fašisti protiv njih. Tako da je ova situacija veoma složena. Samo da podsjetimo, kad je počela posle 7. oktobra ovi taoci, ko je mogao da pretpostavi da može da se probije takva odbrana Izraela? To je sve jedna režija i zarobljena djeca. Tada je objavljeno da od tih 7000 zatvorenika ima djeca u zatvoru izraelski. Šta će tamo djeca? Ili od početka, koliko je od 7. oktobra poginulo preko 30.000 ljudi. Šta radi svjetska međunarodna zajednica? Svi ćute. Te žrtve nisu, a nama još nakalemili su 8.000 žrtava. Jasno, u Srebrenici hoće nas proglasi genocidim, a nije toliko stradalo i nije izvršen genocid. Bilo je zločina pojedinačnih, a nije. A tamo proginulo za ovih nekoliko meseci preko 35.000 ljudi, o tome nema ni riječi, to je sve demokratski. To je ono što je rekao ovaj Mur na početku, provode sankcije, odnosno vrše napade, odnosno protiv zemalja koje vrše teror, nasilje, a upravo oni provode nasilje za ostvarenje često nečasnih ciljeva. To je suština ove politike SAD-a i ovo se ne može tako lako zaustaviti. To je borba za ovo područje bogato energentima, gasom, naftom i to je taj dio gdje Amerikanci nisu uspjeli da konsoliduju zapadni dio evropskog kontinenta i južni dio kontinenta evroazijskog, da opkole Rusiju i Kinu. I ovdje je pokušaj da pridobiju, prvo da dođe do sukoba Irana i Izraela, da bi ostvarili uticaj i imali mogućnost da eksploatišu prirodna bogatstva. Ko može da opravda na maloj teritoriji da dođe toliki tenkovi? To sve ide po ceste ispod zemlje. Iz Egipta kako može da pređe toliko naoružanje? Avijacija toliko djeluje. Otkud toliko ljudstvo? To je jedna režija i jedna izvista akcija koja nema kraja. Ovih koliko od 80 godina, skoro će od Drugog svjetskog rata, neprekidno sukobi, primirja i da ne govorimo, tako da je ova situacija vrlo složena i tu se ne može lako zaustaviti i neće se zaustaviti. Hvala vam mnogo. Eto, bili ste takvi gosti da imam utisak da smo neke teme samo načeli i da smo ostali nedorečeni, ali svakako biće prilika da opet dođete na Informer televiziju. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ostanite uz naš program. Ja vam želim prijatno večer.